Pričam nešto, brate. Što su svi dolazili kao, aj, Jacksone, brate, nisi u redu, idi, brate, plače tamo, pomiri se. Zato što sam mislila da je normalna i da si stvarno zaljubila. Teba, ali ti ne znaš ko je ona napolju, da si normalna. Očigano ne. Šta ona radi napolju toga? Znam ja. Ja znam s kim se smuo i zašto se smuo. Znam ja, se nervira svaki dan, svesna ti to. Ovo će te posliti sa svaki. Znate, ali vi poznajete mene. Ljudi koji znaju Jacksona neće da... I u pozoru si dolazili kao, aj, Jackson iz kulire, brate, nisi u redu, nisi u pravu ovog puta, a ja ne mogu nađen konkretan razlog da raskinem s njom. I sad nađem konkretan razlog i svi kao, a, brate, ne mogu da verujem, razočarala me, ovo si dobro, kao, te, brat, vi ste razočarani u sebe. Zato što je on taj koji je, on je nju pljuvao, a kad su drugi pljuvali, on nije dozvoljava da drugi pljuvaju, da je drugi pljuvio. A ona sad tu sluša kako drugi pljuvi ćuti, to meni ide na kuru. Ma ja se, ja... Dragica mi je. Dragica i ovaj mental cell i tu i...